Ono što smo najavljivali i nekako očekivali da će se mnogo ranije krenuti sa realizacijom jeste projekat gimnazije. Znamo da je tu bio uključen i Zavod za zaštitu spomenika kulture. Pričalo se da će tokom letnjeg raspusta, međutim, gde se tu zastalo? Tako je, mi imamo 140 godina od postojanja gimnazije i nažalost nismo uspeli pre toga da rekonstruišemo ovu prelepu zgradu, ali se nadam da ćemo nakon toga uspeti da konačno i taj objekat sagledamo u celini. Taj projekat je jako zahtevan, pre svega kao što smo pomenuli, svi objekti koji se rade sa kancelarijom mora biti pristupačni za osobe sa invaliditetom, a gimnazija kao takva je malo nezgodna, imate stepenice sa raznih strana i pod zaštitom spomenika kulture, ali konačno imamo odobrene projekte i građevinske, mašinske, elektro, zastalo se malo sa protipožarnom zaštitom, pa očekujemo ovih dana odobrenje od kancelarije i za ovaj objekat i potom i raspisivanje javne nabavke.